Šta radiš? Vuva, vuva? To je nešto što ti ne bi trebao da diraš. Ajde, ljuljaj. Ljuljaj jastuk, ajde. Ajde, kaži, vuva. Ajde, poljubi žirafu. Poljubi žirafu. Ona sama sjedi tu stalno. Poljubi je. Ljubi žirafu. Bravo! Jaje? Pa to su njene oči. Ja sam malo liči na jaje, upravo si ti. O, šta si uradio, bravo! To je to. Čekaj, ovako. Ispadne, pazi. Da ti ispadne. Vrti sad, vrti. O! A kako ti voziš auto? Bravo! Ti vrtiš to! O! Kako voziš auto? Haj, kako Marko vozi auto? Kako voziš auto, reci taj. Dođi ovamo, dođi da kažeš taj kako voziš auto. Wow! Daj da uzme to. Daj, hvala. Kako ti voziš auto? A kako kaže konjo? Kako kaže konjo? Znaš? Znaš kako kaže konjo? Ne znaš? Ode! Marko? Kako kaže konjo?